brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Peppa prase. Baštovanstvo. Peppa i George se igraju oko kuće bake i deke praseta. Deko, hvataj! Hvataj! Šta je to? Dinosaurus! Dinosaurus! Deko, šta to radiš? Sadim ovo semenje. Semenje? Šta semenje radi? Semenje izrasta u biljke. Ja samo napravim malu rupu i u nju ubacim seme. Onda je pokrijem zemljom i zalijem. Sve u mojoj bašti raste iz malog semenja kao što je ovo. Čak i velika jabuka. O, da! Ovo malo seme će izrasti u malo drvo jabuke. Ovakvo. A to malo drvo jabuke će izrasti u veliko drvo jabuke. Ovakvo. A unutar ove jabuke nalazi se još semenja. Za pravljenje novih jabuka. Tačno tako. Deko, deko! Hoću ja da zasadim seme. Da li bi želela da zasadiš seme jagode? Da, molim te. Ovo seme će da izraste u prelepu jagodu. Prvo napraviš malu rupu. Onda u nju stavim seme i pokrijem ga zemljom. Hoćeš da ga zalijem umjesto tebe? Ne, ne, hoću ja da ga zalijem. Dobro. I sada čekamo da izraste. Peppa i George čekaju da seme izraste. Ali ništa se ne dešava. Moraš da budeš strpljiva, Peppa. Treba će mu puno vremena da izraste. Peppa, George, vreme je da krenemo kući. Ali čekamo da izraste moja jagoda. A jagode su za čaj. Ne brini, Peppa. Sljedeći put kad dođeš, seme će da izraste u voćku. Mnogo jagoda. Da. Idemo, Peppa. Zdravo, zdravo, deko. Zdravo, jagodo. Deka prase vodi računa o Pepinoj jagodi. Deka prase je nakon nekog vremena ugledao malu voćku. Dan za danom, voćka je bila sve veća i veća. Onda je jednoga dana deka prase ugledao nešto veoma posebno. Jagode! Deko, vratili smo se! Peppa i George su opet došli da se igraju. Deko, deko, je li izrasla moja jagoda? Jeste! Pogledajte! Jagoda! Hvala ti, deko. Da li možemo da zasadimo još nešto? Možete. Sada je Đorđov red da bira. Da, izaberi, Đorđ. Izaberi šargarepu. Deko, mislim da bi Đorđ hteo da zasadi šargarepu. Đorđ, da li bi želeo da zasadi šargarepu? Ne. A šta bi želeo da zasadiš? George se setio šta bi želeo da zasadi. Dinosaurus. George želi da zasadi drvo dinosaurusa. Zasavi, George. Dinosaurusi ne rastu na drvetu. Dinosaurus.